Šta igraš ti? Trening veznog. Veznog? U, ti si onaj što, kamo da vidim, broj 8 jest, driblaš opasno čoveč. A? Voliš futbol, naravno. Da. Koliko futbolera voliš? Messi. I ti Messi? Da. Za koga navijaš? Za Zvezdu. To, majstor, evo ti ruka. Koliko godina igraš? 6. Dobro. Voliš da dolaziš na treninge? Da. U školi sve ide okej? Okay. Voliš. Navijaš za Radnički? Da. Tako je. Ajde, samo napred. Ćao.